Jednog dana, priča Dejan Dragićević, njegova kćerka Anđela nije htjela da pere zube. Kako bi je motivisao, obećao joj je iznenađenje. Tako je nastala prva maska. Tako nekako iz igre čiste. Je li tako bilo cijelo nešto? Ne, igrali smo se i da bi se nastavila igra, a bio je moment da se peru zubi. Oću, ako ćeš se maskirati sad u to i to, ne znam što. I to sam uradio, kad je izašlo maskiran sam bio i prešlo je u ritual. Mislim, prešlo je u ritual, šutra je ona to zapamtila. Naravno, sviđalo je se. Ne znam koja mi je omiljena. Mene je ona omiljena, ona sa lampicama oko odjeljke oko sebe. Ali Anđela kaže da je ta maska i nije baš inspirisala. Tada baš nisam htjela da perem zube i nije mi se ta nešto tada sviđala. U babu mi je najljepša i u kuhinju kad je stavio moju igračku veliku kuhinju na glavu. Čarape, toalet papir, kuvalo za kafu, bojanke, igračke, sve što vide može postati kostim. A na drugu masku je bio korpa za prodavnicu, kao držao je pomorandžu. Što je bio leteći čilim? Jese. Dobro, sad me ne prekidaj. Izvini, molim te, ali ne bih da zaboravljamo te neke detalje, dobro? I šta je još bio? Korpa, stala sam na korpu za prodavnicu što je kao kupovalo samo narazanste stvari. I beba mi je bila dobra nešto, kao bila mi je neki kofer za hranu i uzela je kao kečup i onda kao da mu bude bočica i stavio je pelenu pravu. Malo slabija, imam autoritet nad njom. Majka kada joj kaže da opere zube, odmah to uradi, a ja moram da se cenkam. Sve ovo Dejan radi kako bi joj djetinstvo ostalo u najljepšem sjećanju. Ono, igramo se, izgleda odlično. Utjetić. I koliko to za nju znači? Uf, nešto nisam razmišljao o tome, ali nešto premotavam sebe. Volio bi mene to neko da napravi, pa tako. Trebalo bi da je znači. Da smo tu u svakom momentu bez nekakvih strahova, unaprijed i unazad. Eto, to je nešto lično što se ja trudim i tako to dođe do finih momenata. I ne znam, Bogu hvala da nešto, kako ne da kažem to, što cile? Ne ide po zlu. Sada smišljaju nove igre jer je ova urodila plodom, pa je Anđela shvatila koliko je važno da pere zubiće i održava higijenu.